U noći muzeja u javnom akvarijumu i tropikarijumu Beograda posetioci će biti u prilici da vide neke različite postavke koji, recimo, to primeri mizavaca vodenih biljaka se nalaze u tom tropikarijumu. To ćemo čuti od Milice Strahinjić. Dobro jutro, Milice. Dobro jutro, Jovana, tebi i svim gledaocima jutarnjeg programa. Mi se trenutno nalazimo tako i u javnom akvarijumu i tropikarijumu ovde na Senjaku. Ovo je samo jedna od 70 lokacija u gradu Beogradu koja će biti otvorena naravno sutra u subotu za noć muzeja. E sada, pitala sam šta će to sve posetioci biti u prilici da vide. Ja imam jedne neobične, raritetne nazive. Evo, sad ću i da pročitam. To su ribe iz, naravno, domaćih voda, pirani iz Amazonije. Imamo Armaniju, kako se beše zove riba? Aruana. Aruana, ja se izvinjam, to je istočnjačka riba sreće i blagostanja, još razne ribe. Šta će ti još biti u prilici posetioci da vide ovde gmizavce, neobične vodene biljke? Dobro jutro. Dobro jutro. Pa u našem javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd, naši posetioci za noć muzeja će imati mogućnost da vide sve aktere crtanog filma Finding Nemo. A možda čak i aktere i Sunđer Boba. Znači imamo i Patrika, imamo i Keba Krabu i ostale. Onda pored toga imamo pirane iz Amazona koje jesu opasne, ali ne baš toliko koliko se priča o njima. Pored toga imamo naravno i nešto malih gmizavaca kao što je recimo kukuruzni smuk. To je jedna američka zmija koja živi u kukuruzu i jede, naravno deca kažu kukuruz, mi kažemo miševe. Da, možemo da kažemo, imat ćete i projekciju filmu za sve posetioce. U koliko sati će to biti u subotu? Pa, bit će od 5 sati do 1 sat po ponoći. Biće nekoliko projekcija filma sa našim partnerima iz serijala Nečujno. Naravno, pored toga ćete imati i izložbu naših podvodnih fotografija sa svih nekih destinacija sveta, tako da će biti puno interesantnih i pozitivnih stvari. Biće ovde zanimljivo u subotu uveče. Hvala vam najlepše na vremenu. Moja sagovornica ovog jutra takođe i Zorana Minčić ispred Noći muzeja. Zorana, dobro jutro. Možete li nam kratko reći da li mogu karte dalje da se nabave, koliko je ostalo, da li ima u predprodaji karata? Dobro jutro svima, ima karata u predprodaji. Predprodajna cena je 400 dinara, na sam dan biće 450. Karte se mogu kupiti na svim prodajnim mestima i eventima. I ja ću pomenuti ono što me pitaju, uglavnom pa da iskoristim ovu priliku kad već idemo live, što se tiče ovih biltena, koji su ovih dana najtraženija stvar u gradu, jer zahvaljujući njima moći ćete da isplanirate svoju turu kroz zaista bogatu noć muzeja. Možete ih pronaći na našim promo pultovima, jedan od njih svakako nećete ga zaobići, nalazi se u Knez Mihajlovoj ulici, odmah kod kulturnog centra, odnosno kod Beogradskog izloga, da budemo jasni i precizni. U noći muzeja biće besplatan gradski prevoz uz kartu kupljenu za noć muzeja. Tako je, to je vrlo bitna informacija za sve naše sugrađane i goste Beograda koji žele da stignu na što više lokacija od 16 časova do ponoći. Karta za noć muzeja vam važi i kao karta za gradski prevoz, tako da u moru lokacija koje smo odabrali, evo ovog jutra se nalazimo na Senjaku, tako je. Ova lokacija će biti zanimljiva i neće ostaviti ravnodušnima ni najmlađe ni one nešto starije. Zaista čudesni vodeni svet i ta jedna zeleno-plava oaza. Čim kročite nogom ovde i uđete u ovaj prostor, osjećate se drugačije. I mi osjećamo takvu atmosferu. Hvala vam, Zorane, najlepše novim informacijama. Evo, dragi gledalci, odjavljujemo se ovom prelepom slikom iz javnog akvarijuma i tropikarijuma. Dođite ovde, naravno, sutra za noć muzeja. Možete, naravno, i drugim danima i uživajte u ovom vodenom podzemnom svetu. Toliko za ovo uključenje. Jovana? Dobro, hvala, Milice.